Iako smo skoro završili berbu graška, ponovo sejemo grašak, jer grašak je sastavni deo jesenje sezone i setva počinje sredinom jula i traje narednih mesec dana. Koje sorte ćete posejati? Koju sam sortu ja izabrala, vidite da je u pitanju moje seme i zašto sam je izabrala. Uz grašak sejemo mrkvu i peršun, metoda kojom ćete posejati na visokim temperaturama. Sve to ćete vidjeti u ovoj epizodi i dobit ćete šemu za setvu sa ostalim kulturama s kojima ih kombinujem, da biste i vi postavili svoju jesenju gredicu. Zapravo ta jesenja gredica nas vodi u zimsku hranu, a ukoliko niste do sada postavili baštu, ovo je idealni trenutak da postavite makar ovu svoju prvu gredicu. Ovo je taj permamodel gde ću da obavim setvu. Iza se nalazi zona pinciranja, ispred se nalaze paprike, patliđani, a i kulture koje su tek posejane. Ovde su bile salate kao predkulture, vidjet ćete šta će ovde sve lepo da nikne. Ali ono što je zanimljivo kod ove gredice jeste da je ovde grašak već bio. Dakle, sa ove mreže sam skinula upravo ovaj grašak koji ću sada sejati i to je moguće u permamodelima. Zapravo sve ostatke graška sam iseckala i stavila na permamodel. Preko toga dodala malo stajnjaka, 10 cm sena i napravila nova gnezda, jer svi znamo koliko je komplikovano podizanje mreža i posebno je komplikovano premeštanje mreža koja ima ovako čvrste kolce. I da ne bih to uradila, ja sam napravila potpuno nova gnezda i na istoj poziciji, na istoj mreži danas sejem grašak. I to vam je sve moguće u permamodelima. Upravo ovaj plan će biti ovako postavljen. Dakle, idemo sa leva na desno. Sa leve strane biće visoka boranija. Tu sam napravila već 3 gnezda. Zašto? Zato što želim da iskoristim ovaj kolac, da se visoka boranija hvata za taj kolac. Dakle, kolac je vrlo čvrst i visok i bit će odličan nosač za visoku boraniju. Kada se izvadi visoka boranija kod prvog mraza, tu ide julski rasadnik, odnosno rotkve na njenu poziciju. Dakle, sve ovo dalje vodi u zimsku hranu. Ispred su već napravljena gnezda za peršun i mrkvu. Evo, da vidite. Dakle, ovde će biti peršun, ovde će biti mrkva i to naravno ostaje kao zimska hrana. Ovde će biti grašak, a ispred idu kupusarice iz majskog rasadnika, potencijalno iz decembarskog i naravno blitva iz majskog rasadnika. Ovdje na kraju imam napravljena gnezda za praziluk i na taj način zaista dobijamo jako dobru zimsku hranu. Kada se skine grašak, ostaće nam peršun, mrkva, kupusarice, blitva, taman će se kupusarice širiti tamo preko mreže. Mreža ponovo ostaje za prolećnu setvu graška i ovo je zaista jedna kompletna zimska hrana. Sada je vreme da pričamo o sortama graška. Koje sorte možete da posejete? Mali provansalac čudo Kelvedona. U pitanju su sorte koje ćete sejati za zrno, koje stavljate u zamrzivač. Šta je jesenja setva graška? To je setva koja nam obezbeđuje zimsku hranu. Zimska hrana nalazi se u bašti, u skladištima, u zamrzivaču i u teglicama. Upravo sada, kada je u pitanju sam grašak, možete napraviti izbor. Da posejete grašak za zamrzivač, dakle sada se puni u najvećoj količini zamrzivač graškom, jer može duže da stoji u zamrzivaču, ili da sejete posebnu sortu za kiseljenje mahuna. Ja upravo sejem šećerce, u mojoj ruci je moje seme, 4 sorte šećerca. Uopšte neću birati koju sortu sejem, dakle sve sorte sejem onako mešovito, jer ono što želim preko zime jeste kisele mahune šećerca. Kisele mahune su pravi specijalitet, savjetujem da ih probate. Sočnije su od krastavaca, recimo, jer se one kisele sa belim lukom jednako kao krastavci. Beru se onda kada mahune imaju malo razvijena zrna i tada su najukusnije, najsočnije. Naravno, možete da ih jedete i u sirovom stanju, ali zaista ja ih volim kao kisele i upravo zbog toga sada sejem šećerac. Zapravo, ako imate svoje seme, daću vam i taj savjet koji je ključan, skinete svoje seme, mora biti u zamrzivaču 24 časa, zato što moljac polaže jaja na zrnima i onda u skladištu vas iznenade da su izbušena zrna. Da se to ne bi desilo, stavite 24 časa u zamrzivaču, nakon toga izvadite i sušite još nekoliko dana i dobijete ovako suvo seme.
Možete čuvati u mahunama, možete da ih očistite, svejedno u zavisnosti od toga koliko imate mesta u skladištu gde držite semena, ali ovo je sada spremno za setvu. Gnezda pravim na 20 cm i ubacujem po 10 zrna. Obavezno ubacite više zrna zato što je klijavost na visokim temperaturama nešto smanjena, pa nam treba makar da 5 klija, iako klija 10 nije uopšte problem. Ali želim da vidite da su u pitanju različite sorte, tako da će na ovoj gredici da bude baš veselo. Ono što je obavezno kada radite setvu na visokim temperaturama jeste da dobro zalijete permamodel, dobro ga rashladite i dobro zalijete gnezda. Ova gnezda su zalivena pola sata pre ovog snimanja, dakle pola sata pre nego što sam uopšte planirala da bilo šta radim, da sejem i presađujem, jer tako pripremljena gnezda su vam garant da će setva uspeti. Ovo je 6. jesenja gredica, odnosno 6. jesenji permamodel koji postavljam. Sada je bitno da mislimo na zimsku hranu. Stalno vas podsjećam u tom serijalu gde vam pokazujem šta ćete sejati iza crnog luka, iza belog luka, iza krompira. Pokazujem vam da se sad misli zaista na zimsku hranu onda kada još uvek nismo počeli maksimalno da beremo letnje kulture. Mi već sada radimo setvu i sadnju. Znam da je teško na visokim temperaturama, ali verujte mi da se isplati. Zato vam pokazujem mnogo tih kombinacija kako biste i vi imali istu berbu u zimskom periodu. A sada je vreme da sejemo peršanu mrkvu. Princip koji će vas sigurno dovesti do berbe jeste sledeći. Gnezda koja sam napravila, zalila sam, napunjena su mešavinom 3-2-1. I na ta gnezda ću sada staviti jedan listić toaletnog papira, pritisnuću taj listić i preko tog listića ću posuti seme, pa preko toga ide mešavina 3-2-1 u tankom sloju nekih centimetar i po. Zašto se to radi? Zato što ovo moramo intenzivno da zalivamo. Ako ne stavite taj mali papirić, onda će vam seme oteći duboko i na taj način nećete imati dobar rezultat. To je osnovna greška koja se pravi. Jer nije isto kada sejemo mrkvu u onom periodu, recimo u martu mesecu u ranoprolećnoj zoni i kada je sejemo sada. Sada su visoke temperature, dakle sada intenzivno moramo da zalivamo i svaki dan se zalije dok ne nikne ili svaki drugi dan. I kada se ovako postupi, onda ćete sigurno imati berbu mlade mrkve i peršuna. Može peršun korenaš ili listaš koji god vam je potreban, a može i mešovito, jedno gnezdo listaša, jedno gnezdo korenaša. Što se mrkve tiče, još uvek možete bilo koju sortu mrkve, imat ćete sigurno berbu mlade mrkve preko zime. Vidite kako to izgleda, samo nemojte ovo da stavljate kada duva vetar, birajte neki mirniji period jer će svi papirići da lete i sada preko toga ide seme, pokazat ću vam i to, i suva mešavina ili čist supstrat možete da stavite preko, jer kompletno ova gredica se mora obilno zaliti zato što radimo i setvu i presadnju. Vidite zašto je ovo još dobro? Zato što tačno vidite količinu semena koju stavljate na ovaj papir. Dakle, sada preko ovog papira ide mešavina 3-2-1. Nemojte da vam ovaj papir slučajno viri. Dakle, sve se mora pokriti zato što to je mamac za ptice. Onda ptice mogu da dođu da vam poremete sve ovo. Dakle, ništa belo ne sme da viri. Evo, sada je to završeno. Preko toga će ići i mešavina, kao što sam rekla, 3-2-1, ali ja ću to sve ispokrivati kada završim epizodu, jer sve to mora i da se slika, zato trenutno to ne pokrivam. Sada je ostala visoka boranija. Visoka boranija koju biram, evo ovde je korpa sa semenima koje učestvuju u snimanju, jeste jerusaleminska puterica. Sada je maksimalno sejem na svim mogućim mestima zato što ona ide u zamrzivač i ona ima vegetaciju tu negde 70 dana i vrlo brzo dospeva za berbu i upravo jesenje vreme koje odgovara visokim i niskim boranijama. Sada je vreme za presadnju kupusarica. Kupusarice iz majskog rasadnika su spremne, ove je načela sovica, ali dobro, one će biti spremne još malo. Dakle, one su spremne, ovo su kupusarice iz decembarskog rasadnika i one se mogu ubacivati i ubacit ću ovaj praziluk iz decembarskog rasadnika, a blitva koja ovde ide je blitva iz majskog rasadnika. Dakle, kombinujem decembarski i majski rasadnik i popunjavam ostatak gredice.
Ova kombinacija namerno na sredini ima grašak koji deli bujne biljke od onih biljaka koji ove bujne biljke mogu da poklope. Dakle, ja sam napravila graničnik jer kupusarice iz jesenje zone mogu zaista da se onako puno rašire. Blitva iz jesenje zone se takođe puno širi, ali ona se bere i ovde, samo zamislite, ovde će biti jedan žbun, dakle jedna džungla. A sa druge strane imam zid. Zid je i grašak, ali zid je i mreža i one neće moći da poklope one malo sitnije kulture koje u tom periodu trebaju i dosta svetla. Dakle, ne sme ništa da ih poklopi. Ipak sam se odlučila za ove sadnice iz decembarskog rasadnika. Praziluk je svakako iz decembarskog rasadnika. U pitanju je azot zavisna kultura. Zatim, ovo su kupusarice iz decembarskog rasadnika. Vidite kako one izgledaju, a vidjet ćete kako će izgledati. Dakle, u pitanju su stare sadnice, ali kada se dočepaju permamodela i stajnjaka, ostataka graška koje sam ostavila, one će buknuti i naravno blitva iz majskog rasadnika. Ono što ih povezuje jeste da su azot zavisne kulture i da sam najviše ostataka graška stavila upravo na poziciji gde ću njih da sadim. Prvo sam stavila ostatke graška, pa onda stajnjak, pa onda seno i sve sam dobro zgazila da se poveže, da se ispuste ti enzimi i tek onda sam napravila gnezda. Sada ću sve ovo da presadim. I evo, sada je setva gotova. Dakle, sada ćete vidjeti kako to sve izgleda kad je završeno. Naravno, gnezda moram da pokrijem. Ostalo je sve otvoreno zbog slikanja. Dakle, visoka boranija popiće se ovde. Grašak je pored mreže. Kupusarice miks iz decembra. Blitva. Ona se šiša kod presadnja. Ja nisam ošišala da biste vi vidjeli. Zatim 6 sadnica prazeluka. I ovdje sam stavila kovrđavi peršun i žutu ljubljansku mrkvu. Sve ću to sada da pokrijem i da zalivam naredna 3 dana obilno. Dakle, zato je važno ako ste vikend baštovani da to uradite, recimo dođete petkom pa uradite u petak da biste mogli petak, subota, nedelja da zalijete. To je sasvim dovoljno. I ono što želim da vidite jeste da je ovo jedna od možda do sad i najvećih prolećno-letnjih zona. Biljke će tek dobiti svoje lice, tek ćete vidjeti koliko je ovdje zapravo kultura ubačeno. Zašto vam to govorim? Zato što kad pričam s baštovanima, oni kažu joj tek je završena setva, umorni smo, kako ćemo dalje u jesenju zonu. Verujte mi da razumem i sama nekada osjećam umor i kažem joj kako ću sad dalje u setvu, o tome treba brinuti, to sve treba posejati. Imam osjećaj sam sad završila postavku prolećno-letnje zone, ali taj umor se isplati onog trenutka kada uđete u baštu, a pada sneg, a vi napunite pune korpe sveže hrane i tada se osjećate kao da ste na vrhu sveta i to je ta moć koju želim da osjetite baš svi. I to je sve za današnju epizodu. Nadam se da vam je bila korisna. Još mi je ostalo da vas podsjetim da je još uvek dostupan naš paket Prirodna zaštita bašte koji se sastoji iz zbirke od 200 recepata za prirodne preparate i 3 video vodiča. Video vodič za prepoznavanje problema u bašti, odnosno tih štetnih organizama. Zapravo na osnovu prvih simptoma ćete prepoznati o kom se problemu radi i na taj način pravovremeno reagujete. Video vodič za prepoznavanje tih korisnih predatora, vaših pomagača u bašti, jer nekada ih izbacujemo iz svoje bašte i pravimo veliku štetu. I video vodič za postavku biljaka zaštitnica koje podižu čitam sistem zaštite. Više informacije o paketu imate u komentaru ispod ove epizode, a ja vas pozdravljam do naredne epizode.